Ona već više od 10 godina predstavlja Srbiju na operskim scenama u celom svetu. 3. maja gostuje u Nacionalnoj operi u Slovačkoj sa operom Turandot. U njoj igra naslovnu ulogu kineske princeze. I ta kineska princeza, operska diva Dragana Radaković, gošća je Uranka. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. I posle koliko godina se ponovo u Slovačkoj daje ova opera? Znate šta, mi smo imali premijeru 15. oktobra prošle godine. Prva repriza je trebala biti 15. novembra i onda je krenulo otkazivanje i nismo igrali uopšte tokom cele zime. I konačno, evo sada kažem, prva repriza će biti 3. maja. Zašto? Zato što je Turandot jedna spektakularna predstava sa puno učesnika, 10 solista, 50 ljudi u horu, 20 statista, 30 baletskih igrača, plus orkestar koji isto broji recimo 30 ljudi. I onda je u ovim COVID merama to bilo nemoguće. Tako da se ja jako radujem ponovo toj predstavi i tom naslovu koju jako volim i koji me je stvarno proslavio. Ja sam je otkazivala i odlagala i odbijala tu ulogu nekoliko puta jer je teška, jako je teška. Teška je vokalno i treba da vam dođe u pravom trenutku kada ste vi i kao umetnik zreli i kao pevač, pa i kao žena. Tako da da se ne bi spotakla na tako teške uloge, onda sam je odlagala i evo sada je... Mislili ste da nije pravi moment tada, da. Šta kažete? Mislili ste da nije pravi moment? Da, mislila sam da, pa i nije bio. A je li ima to uopšte u vašoj branši da znate kad neku ulogu bi shodno prvo sa svojom iskustvom, sa godinama koje imate, da treba da prihvatite da igrate? Ima, ima. Jako je važno da imate pravilan put, da pravilno vodite svoj glas. Glas je instrument koji nema rezervnih delova. Znači, meni ako ode jedna žica, ja ne mogu kao violina da odem kupim pa promenim. Znači, glas jako se čuva, a troši se, evo i sada dok mi pričamo i dok vodite sasvim normalan život, instrument stalno radi. Tako da na njega treba paziti, odabrati pažljivo repertoar i naravno sve uloge dolaze, neke se pevaju u mlađim danima, neke se pevaju u zrelim godinama i neke dođu na kraju karijere. I dobro, to ćete mi posle reći koja je to uloga koju niste do sada igrali, a koju biste želeli, ali ono što me interesuje sad kad ste pomenuli taj veliki ansambl, to vi pričate, ja brojim u glavi, pređe stotku. Tako je. Kolika je ta scena? Je li ta scena u toj Banjskoj Bistrici gde će se i odigrati? Je li ona dovoljna za sve to o čemu pričamo? Jeste, dovoljna je. Velike su operske scene. To su uvek u svakom teatru, to je nacionalni teatar, znači državna opera, državno pozorište, uvek su te scene velike. Svaka kuća ima i malu scenu ili kamernu scenu. A operske scene zahtevaju veliki prostor. I kada kažem da ste s ovom predstavom osvojili svet, gde ste vi to sve nastupali? Pa samo sam u Sidneju otpevala 48 tih predstava Turandota u 2 produkcije. Zatim Kina, Makao, Tajvan, Kaohsiung, Bukurešt opera nacionalna, Temišvar nacionalna opera, Sofija nacionalna opera u Bugarskoj, Slovenija, Hrvatska, Nemačka. Pa dobro, lepo je rekao, ceo svet. Ceo svet, nema gde niste. Ko je režirao i ko s vama deli scenu? Ovu sad u Slovačkoj je režirao jedan češki mladi reditelj, tako da je ona nam i tradicionalna, ali ima i duh današnjeg vremena, malo moderna, ali poštuje sve one zahteve koju traži dramaturgija, dela i vrlo dobro izgleda. I kada stignemo da vas ukrademo od tog belog sveta, vi onda dođete u Srbiju i nastupate gde? Nastupate sad na obeležavanju 100 godina, ako se ne varam, je li tako? Jeste, 100 godina. 100 godina Ujedinjenja Srpske pravoslavne crkve. To će biti jedan veliki koncert u Vojvodini. Gde? Pevaće se, mislim u Sremskim Karlovcima, pevaće se srpske pesme i tu će biti moja koleginica Ljubica Vraneš, meco sopran. To će biti lep gala koncert. A onda imam puno predstava i sa studentima. Ja radim na Fakultetu muzičke umetnosti
u Beogradu, gde nas očekuje gostovanje na Sterijinom pozorju krajem maja, 31. maja u Novom Sadu. Ali imate i 27. u Bugarskoj, je li tako? I imam i gostovanje u Bugarskoj. Verdijevim Don Karlom. Jeste, jeste. To je Giuseppe Verdi, opera Don Carlo, gde sam kraljica Elizabeta. Proslava jednog fenomenalnog i poznatog bugarskog basa, Julijana Konstantinova. On slavi 30 godina karijere i on je glavna uloga, naslovna, a njegova supruga, kraljica Elizabeta, sam ja. I kada sve to posložite, postižete, a vidimo da postižete, rekli ste da ta operska publika mora da se neguje. I to i mi često, kada nam dolaze vaše kolege, pričamo o tome. Kako se to danas neguje operska publika? Ajde prvo pričamo kod nas ovde. Kod nas? Pa ja, evo sada, od kako je direktor Nikola Milović, zaista vidim jedan divan pomak. Prvo, dolaze puno gostiju. Narodno pozorište ima svoj, da kažem, platni spisak i svoje stalno zaposlene koji redovno pevaju, predstave i ceo repertoar. Ali i traži se uvek neko osveženje da dođu gosti, da vidimo neko novo lice i neki novi glas. Ono što me jako raduje, evo ovaj mesec april je ispunjen sa toliko gostovanja, to je stvarno primamljivo za publiku. Čak i ja, koja sam u toj profesiji, idem svako gostovanje da odgledam, da vidim kolegu. I što je divno, to su sve naši dobri pevači koji pevaju puno inostranstvu. I sada im je pružena prilika da dođu iz Srbiju i da ih čuje beogradska publika. Da, što je i red. Što je i red. Ja sam patriota i to jako podržavam. E, dobro. I malo pre ste mi rekli, ako vam jedna žica pukne, to nije violina, da se može zameniti, ne daj Bože. Kako se vežba taj glas? Jer svi znamo i to ponavljamo, vi ste kao i sportisti, svakog dana trenirate taj svoj glas, vežbate. Kako? Pa vežba se, prvo mora da se pravilno peva, da se ne bi promukao. Ne daj Bože, neko dobio čvoriće na glasnicama od lošeg, od nepravilnog pevanja. Telo mora da bude odmorno. Zamislite da vi samo da govorite glasno koliko je to potrošnja energije. Još kad pevam, gde preko svih moram da se čujem, znači mi pevamo bez mikrofona, tako da telo mora bude stvarno odmorno i glava, misli, da se fokusirate samo na to. Vrlo je zahtevno. Pa ne, slušam vas. Vrlo je zahtevno kao baletski igrač. Vi kad pričate, trošite taj svoj glas, svoj instrument. Sad kad znamo da pevate bez mikrofona i sve to zaista jeste. Da, jer mi treba naš glas da plasiramo tamo do treće galerije. Znači da osvojimo slušaoce do posljednjeg reda. Da, nije lako. Nije lako. I evo za kraj, obeležavate tri decenije rada. Sad je ono pitanje što sam vam rekao, pitat ću vas malo, je li ima nešto što niste otpevali, a želeli ste? I je li opravo ovaj Turadont je nešto što vas je proslavilo ili to neka druga uloga za koju vi smatrate da vas je? Ima uloga koja bih volila da još pevam. Imam recimo Gioconda mi se dopada, Lady Macbeth nisam pevala, tako da ima. E sad, da li će se namestiti? Je li došlo pravo vreme za njih? Došlo je, došlo je. Ali bilo je, meni nažalost, u koroni je otpalo strašno puno ugovora i bilo je nekih divnih koncerata, Prag, Beč, Budimpešta, sa ruskim orkestrom, to je odmah cancel, tako da ne bi mnogo unapred da najavljujem, jer prosto globalna kretanja su toliko neizvesna da samo evo sad znam do kraja godine sigurno šta će biti. Hvala vam puno i evo, želimo vam i nama, želimo da vas što češće vidimo ovde i pred našom publikom. Hvala lepo. Hvala i vama. Kec na 11 je spreman, tačnije Boško je spreman. Ostanite naravno u Sky 1, vidimo se i sutra.